Pozdrav svima, dobrodošli u novi video famoznih KTT Blitzova i da, danas radimo jedan jako tražen fucked up video, da. Danas radimo smoothie challenge. Ne, radimo trovanje. Ili to. Znači, tu sa moje strane imamo odvratne stvari jer sam ja odvratan. S Larine strane imamo odvratne stvari, s Larine strane imamo neke manje odvratnije stvari koje izvlačimo papiriće i stavljamo si u čaše. Na kraju to sve blendamo i onda znači pokušavamo to popiti. Tu imamo dve baze. Baza će nam biti mlijeko i sok od naranđe, tako da... Ajde ja ću izvući bazu, može? Ali ti si odvratan, ne može. Ajde. Sok, garant sok. A šta ja kažem? Ja ne volim sok u smoothiju, sad onako kad nije. A da, ako tek ćete, evo mislim da ne možete sve vidjeti, tek ćete vidjeti šta je sve tu. Ne znam, bit će ovo jako odvratno. Čisto sve da stane. Ja sam lady. Joj, da pogledaj nešto kje. Pahuljice. A ja bi pahuljice. U soku. Daj mi jedu. Samo jedi. Ja biš. Nije tako kao dobro izgleda, oni imaju partiju onak. Fuck, prošlo sam. Pravit ćemo se da ste ništa ni desku. Fižol. Lara je dobila fižol a.k. grah. Au, fuck. Evo, ajde pomoću. Isuse Bože! Ne povjeri! Da mi preći. A dobro, ne izgleda kako loše. Gigantski su. Ajde prestani dirati Užas. hranu. Okej, ajde, grah i mlijeko. Spravi. Svi su isti Lara. Taj zvuk. Baš je satisfying. To ćemo staviti sa strane i na kraju vjerojatno zapaliti. I ovo sad suzamo. Ako mi da senf. Ne, neću. Hoće ketchup ili senf, molim. Sad sam se već prozvao. Sad znam da će biti nešto odvratno jer sam se prozvao. Monte Isuse. Ovo je najbolja stvar. Oprosti mi Lidl. Ovo ćemo staviti malo više. Ej, no! Popo jedi, ajde. Hoću. Sad ću ti da pojedem. Dosta! Nikola! Ne! Hanca! Jej. Probutaj tu žulicu. Znaš kako je fino, da bar znaš. Ketchup. Mi hoćemo i dan danas. Ketchup, mlijeko. Oni to moraju vidjeti, Lara. Ajmo, stavljaj. Stavljaj. Maha! Stavi još, Lara. Pa. To nije za... To nije... Neću više! $10 kupila, Isuse. Da, znam. Ne. Rajčica. To nije toliko odvratno. Znači onako... Je. Ova to rajčica, Isuse. A to koristi na picu, ali sad u ovom... Još jedan, ja sam 4 stavila. Ona broji onak kapljice koje je stavila. Lara je dobila... Vrhnje! Vrhnje za kuhanje. Ima, on nešto sam našla. To isto smrdi, zašto? A nije, to je okej. Znam, to ja isto koristim. Da, ne bi vjerovala. A mislim, vrhnje, mlijeko isto. Banana. A meni je trebalo. Da, banana i mlijeko. Znaš da je to full kalorično? I to je dobro. Što ćeš sve staviti? Ne. To pojedi. Daj meni ješ. Evo. Šta nam još? Origano. Origano, ne. Znači ima više sad mogućnosti da ću ja dobiti cenu. Još, Lara. Ma daj ti znaš, kako ja ne stavim na picu, šta je tebi? Dobro. Mogu ja sad malo staviti? Ne, Nikola! Lara, Hanca! Dobro, evo stavit ću tamo. Nećeš. Hoću. Polako, Lara, neće niko stradat. Ne. Sedem! Ne! A ne, znači sve se pokvari. Ja ću
povratiti, Lara. Ja ovo neću sve puno. Pa ne moraš, sem bi odvratan. Ja sam dobra prema tebi. Jel dosta? Gotovo, gotovo. Čekaj, šta nam je? Oh my god. Kada je neki čovjek umro u ovom setu. Molim te čokoladicu. Ne, čekaj, ja ću prije. Čokolada. Ovo je inače čokolada sa nachosima. Tortiljam, sorry. Eins. Šta ako mi ovo pokvari blender? Ne toliko, još Lara. Lara, još. Isuse Bože. Sad ide onaj zabavni dio. Vama zabavni. Vama zabavni, nama oko. Isuse, kako smrdi ovaj sem, šta si ti radi? Da idemo rok. Ako je rok istjeko, ubit ću se. Samo malo. Lara. Žao mi, ja dolazim. Isteko je. 19.11.2015. Ovo vam moram pokazati. Vidite, 19.11.2015. Jel vama nešto ovdje čudno? Jel nešto možda primjećujete? Ništa? Pa, recimo da sam zaboravio staviti poklopac na ovu čašu i vidjet ćete šta će se desiti. Može? Da, Isuse. Šta ako me struja strese? Lara, nešto sam krivo napravio. Ozbiljno. Ne znam. Da! Fuck! Isključi Lara! Zaboravi si dole, post. Mene mogla struja ubit sad. Ok, sve očišćeno. Iskreno, nadam se da vas neće struja stres. Dobro je, dobro Ajde, je. plake, vidimo se. Lara, dođi, sad je ovaj famozni trenutak. Šta ti imaš toliko malo? Ja imam pulpo, zato što sam ja dobila one gluposti, ja sam dobio baš... Imat ćemo isto. Sad idemo ovo oprat i onda miksamo ovo Larino. Nemoj. I tebi jasno da si se ja naježila sad. Da još malo da se grafi. Isključi struju. Još samo malo saberi ovo šta sam. To ću kasnije. Ne, sad Lara. Neću. Sad Lara. Neću. Lara, please. Ne. A nema ništa. Da, ima. Moramo na sejališta. A nije toliko loše. Banana, ona. I bi mogu popit do kraja. Ne zbog sefa. Da. Eto da ide. Što se to ovako sada? Neku bananu, Lara. Kreni. Odvratno. Ajme. Šta? Hoćeš da ti kažem nešto šta si ti napravio u smutiju? Stavio si sem. Ne. Stavio sam svoj smutij još unutra. Dobro, jedno. Nadamo se da vam se svidio video, ali da, uglavnom ovo je jako odvratno. Nadamo se da vam se svidio, ako je, ostavite like i ako dostignemo do nekog broja ovih lajkova, možda napravimo drugi dio. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!